Želimo neke poklone. Tako, evo, bojkotovali su nam tastere, nema pobednika, nagrade idu za sve. Kristina će doneti nagrade koje stižu pravo iz Mrkšićevih salaša. Dakle, vaš domaćin www.msalaši.com, nešto više o njima možete naći na ovoj internet stranici. Kulen, bog te mazo. Kulen, mačka. Suho mesati proizvodi najbolji definitivno jesu u Mrkšićevim salašima, zatim pečiva, kore za pitu, kore za picu, prezle za pakovanje, hleb, i tako dalje, i naravno kvalitetno sveže meso. Blago doktoru našem kad ovo vidi, kad ima da pomažnjava ovo uprkos. I on ima malo trvicu, vidio sada. Uživajte uz proizvode Mrkšićevih salaša i dok jedete sećite se ove emisije, a mi idemo dalje na muzičku podcast. Muzička fota, evo Zahar je već na sceni, pridružio se par nepar bendu, jedan aplauz za njega. Svirat ćemo Nike Cigana i pesmu da zove se skoništiti. Renato može odmah da se pridruži. Hvala Zahare, uživali smo. Hvala i par nepar bendu. Idemo na još jednu muzičku numeru. Renato. Ne znaš ti kako je imati, pa nema ti. Ne znaš ti kako je ljubiti pa gubiti. Ne znaš ti kako je normalan biti pa poludeti. Ne znaš ti, a sve to zbog ljubavi. Ne znaš ti kako je poludeti. Ne znaš ti, a sve to zbog ljubavi. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj. A da tako ne misliš. Sad ostani, to trajalo, jer to je sve što je od nas ostalo. Bravo. Ceca, izvoli na scenu. Evo, hvala Renato, uživali smo. Renato, bit će tu jedan aplauz za Cecu. Aplauz za Cecu. Sad će da svira Tatjana, pa će doktor da otpeva nešto.
Ko te ima, taj te nema. Da, ali ne, drugačije pevamo mi to. Dobro. Ko te sanja, taj te ganja. Ja volim da budu. Doktore. Bravo, teta. Šta je da pevam? Moram da pevaš nešto. Ajde, doktore, hoćemo. Da, smijem da pevam. Pa smiješ, bre, šta ti je? Koju pesmu? Možemo ja, jedno ovako. Ja ne znam jedan tekst. Improvizacija. Evo, pomoći će vam par. Kažu, ne znamo ni mi. Pomoći će par, pomoći će, aplauz, podrške za doktora, bravo. Hoćeš da pevaš nešto? Ajde, Danja, i vi odpevajte nešto. Poranila devojčica golube. To znaš. Ne može se uhvatiti senka. Sljedeći put govorili smo se, donose klavir. A. Spušta se klavir. Jeli, kako da ti dam ove violinske originalne, izboljšaj da, note i ostalo. Imam za klavir, imam za simfonijski orkestar, šta god hoćeš. A za kamerni neki orkestar? I za kamerni imam. Hoćeš? Vidjet ćemo se, večerat ćemo. Ne može se uhvatiti senka. Ne može se uhvatiti senka od života što po Dunav teče, jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Jer je život i svetlo i tama, nekom jutro, a nekome veče. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Ko te ima, taj te nema, ko te nema, taj te sanja, ko te sanja, taj te ljubi, a ti o tom pojma nema. Tanja, Polj, ajde. Bravo, doktor, ovo je zaista bilo sjajno, uživali smo. Pa što ima veze? Nismo se nadali, priznajemo vam, Mišo, nismo se ovome nadali. Ja sam profesionalac. Pa ti bolje pevaš od onoga tog. Od mnogih pevača, boga mi. Dobro, Ceca, jedno pitanje za Mišu. E da, ja sam impresionirana ovim talentom jednog doktora, interesantan spoj, ali ono što ja znam da je Miša ovaj aktivan, mislim još uvek aktivan član grupe Garevi Sokak, je li tako? Miša, kako je došao do te saradnje i otkud vi? Ja sam kao klinac svirao harmoniku i svirao sam gitaru, imao sam razne bendove i jedno je bila jedna velika pauza i u jednom druženju sa Banetom trebali smo da idemo u jedno sremsko selo na neku Benicijadu. Tako je. I nije došao harmonikaš, nije došao klarinetista i oni nemaju uopšte solo instrument. I na tom putu, imali smo neku malu harmoniku, na tom putu u autobusu ja sam par uhvatio tih rifova, mislim to nisu teške pesmice, to budemo objektivni da su bile male, nije bio veliki problem i tako sam počeo svirati. Kaže Bane, pa šta će nama bolje od tebe, dobar si nam ti. Tako da smo nastavili tako da se družimo, obišli smo, imali smo sigurno 1000 koncerata po Bravo. Srbiji celo i bilo je dobro. Međutim, zaista moj posao ipak ne dozvoljava jedan muzičarski život koji, znate, ono, krenete u 2 popodne, imate koncert u 8 uveča, dođete ujutru, 4 ujutru kući. Mislim, to je jednostavno bilo inkompatibilno sa mojim životom i onda sam malo prestao, ali evo sada
se ipak stvari malo poboljšaju. Jer muzika je najlepša, mislim. Šta ima lepše od muzike? A evo i Dinkić hoće da se reaktivira. Dinkić je druga priča. On je dosta odradio na drugim planovima. Pa sad može da radi. Mišu, postavljate pitanje Zakaru. Zaista me impresionira karijera gospodina Zahara. On je jedan od naših najvećih stvaralaca. Hvala. Ako mogu stvarno to da kažem, možda u dva ili tri najveća. Mene zanima kako je uspeo da uskladi narodni melos sa savremenim trendovima u vremenu u kojem je stvarao. Mene to zanima. Pa to je pitanje koje sam sam sebi postavio često. Ja imam neko kvazi medicinsko mišljenje o tome. Postoje ljudi koji jednostavno imaju u genima muziku u opštem jednom smislu. Retki su ljudi koji imaju i energiju potrebnu da to ostvare. Ja sam se bavio i dan danas bavim slikarstvom i pisanjem scenarija i mjuzikla. Ja pišem klasičnu muziku, pišem narodnu muziku. Osvojio sam na Kvarneru prvu nagradu za najbolju pop melodiju Evrope pre nekoliko godina. Dva puta sam pobedio na Budvi u ovoj muzici pop, gde god sam se pojavio. Jednostavno, ja zamislim da je pred u mojoj glavi negde jedno polje u koje se sadi raznoliko cveće. Petunije, bele rade, ne znam šta još. Jednostavno, kad mi treba, ja iz jednog žanra uđem u drugi sa lakoćom kojom ljudi dišu vazduh. Ali u istoj bašti. Ali u mojoj bašti. Tako. Ne čapam nešto iz tuđe bašti. Bravo. Lepa metafora. To je, ja time ne želim da sebi nešto pridajem neki Leonardo da Vincija kod u svom mozgu, nego jednostavno Bog me obdario s tim, ali ja za praktične stvari, za pare, većeg bilmeza svet nije rodio od mene. Mene će prevariti svako, ako on samo počne, dođe pevačica kod mene, jao Zahare, ne imamo novce, posle treće suze ja dajem džabe pesmu. Niko više poklonio velikih hitova u životu ni od mene. Obogatila se lepa Brena, multimilionerka, na tim mojim pesmama, koje su nekome izgledale kao neke zezalice. U stvari to su bile šaljive pesme sa dubokim smislom za psihologiju našeg običnog čoveka. Na omladinu koja iz sela dolazi u grad i sad nije ni u gradu, nije ni u selu. Mile voli disko, ja kolo Šumadisko ili Čačak ili tako dalje. Sve te pesme koje su izgledale najvine posle 30 godina sa istim žarom se sviraju i podižu duh svih generacija. Na to sam ja ponosan. Drugo, to je kad bi nešto pričao što ide u moju korist. A kad bi vam pričao svojim manama, trebali vam jedno pet emisija ovako. Verujte mi. Ali istorija neće zapamtiti te mane, istorija će zapamtiti samo pesme. Pa evo, reći vam jednu anegdotu koja će možda biti zanimljiva. Ja sam, kao što je poznato, kao što neki znaju, mnogo puta svirao maršalu Titu, našem. Znaju. Drugu Titu, vođi naše revolucije. Jednom smo bili na Sutjeskoj, ostali zajedno za stolom, ja i on kaže, pa Bože ti, majko, Zahar, kako ti onog Vrapca sviraš, to me se meni mnogo sviđa, a Vrapca to je Ševa. Ja kažem, druže Tito, znate šta, rekao, pa kako vi svirate klavir, niko od vas, od nas nije čuo uživo kako svirate, klavir stoji pored njega, pa evo, i on uze rukom jedan deo od Chopina, odsvira levom rukom, što rekla engleska kraljica, ako je ovo bravar, ja nisam engleska kraljica. To je prvo što sam ja zapamtio, a drugo, posle toga on meni kaže, ali Zahar, pa ja sam čuo da ti nisi angažovan politički, nisi u partiji. Ja kažem, pa znate šta, ja sam eto nisam imao vremena, pa kaže, ti si nas sve prevario. Rekao, i vi ste prevarili, čitao svet, pa nikom ne može ništa. A njegov šef...